Poštovani gledaoci, dobar dan. Pratite vesti za sredu 16. novembar. Opština Bela Palanka bila je suorganizator likovne kolonije kao i izložbe koja je u utorak 15. novembra otvorena u Galeriji Progres u Beogradu. Reč je o slikama koje su nastale na likovnim kolonijama od maja do septembra prošle godine, a koje su se održavale u Tamjanici na prostoru Udruženja Pigmalion. Budućnost života naziv je projekta u okviru koga su ambasada Slovenije i društvo Pigmalion pozvali 16 umetnika iz Srbije i Slovenije kako bi na prostoru ekoplantaže u Tamjanici stvarali dela i kroz njih ilustrovali svoje viđenje zajedničke budućnosti u okviru Evropske unije. Otvaranju izložbe u Beogradu prisustvovali su pored predstavnika Udruženja Pigmalion i predstavnici opštine Bela Palanka, predstavnik Ministarstva kulture, NLB banke kao i ambasador Republike Slovenije u Beogradu. Osnivač Pigmaliona Gorazd Čuk zadovoljan je kako godinom koja je na izmaku, tako i sve ukupnom podrškom koju dobija od lokalne samouprave opštine Bela Palanka. Kada vas priznaju kod kuće, u svojoj opštini, onda je mnogo lakše ići dalje i širiti svoje ideje. Ističe Čuk i dodaje da će se saradnja opštine Bela Palanka i Udruženja Pigmalion nastaviti na zadovoljstvo obe strane, ali i brojnih umetnika koji posećuju Tamjanicu i Belu Palanku. Gospodine Čuk, evo večerašnja izložba Kruna je rada Udruženja Pigmalion tokom ove godine. Kakva je ona bila za vas, kakva je bila za umetnike, jeste li zadovoljni? Pa jesmo, mi smo danas predstavili radove koji su nastavili u prošloj godini i kao vidite uspešno smo završili taj projekat danas ovde u Beogradu sa izložbom u Galeriji Progres. Ova godina je bila odlična jer smo imali dobre uslove, došli su vrhunski umetnici, tako fotografi, slikari kako vajari i sledeće godine ćemo negde opet napraviti istu izložbu i predstaviti javnosti šta smo uradili. I već pravimo planove za sledeću godinu. Imate podršku i Ministarstva kulture, imate podršku i ambasade Slovenije, podršku opštine Bela Palanka. Koliko vam ta podrška znači, koliko je ona važna za umetnost uopšte? Pa važna je s dva. Prvo što lakše napravimo bolji program, jer su sredstva koje dobijamo vrlo značajna za nas. Kao drugo, to nam je priznanje, ta pomoć je priznanje da radimo dobro i daje na posticaj da radimo još bolje u napred. Kako ocenjujete saradnju sa lokalnom samoupravom, sa opštinom Bela Palanka, da li vam pruža pomoć i kako se ona, u čemu se ona ogleda? Da, svakako. Prvo, ja mislim da njihova podrška nam je vrlo bitna, jer lakše kad te priznaju kući ići van opštine i reci šta radiš i kako radiš. Kao drugo, zajednička pomoć i ta izložba koja je u Beogradu, radova koji su nastali u opštini Bela Palanka, mislim da je dobrodošla podrška i pokazanje Bele Palanke i u nekoj drugoj svetlu kulturnih događaja koje se tamo događaju. Odličan ste promoter Bele Palanke, tako da se nadam da će se ova podrška i ova saradnja nastaviti. Šta vi mislite o tom? Pa nadam se da će nastaviti. Mi ćemo svakako pokušati raditi što više da bi zavredili podršku lokalne zajednice i svakako, kako što sam već rekao, mi pravimo planove za sledeću godinu da bi što više dobrih umetnika došlo u Belu Palanku. Trenutačno imamo u okolini, na plantaži našoj okolini i parka, okolini kuće, već 9 skulptura. Sljedeće godine ćemo ih povećati za 3-4, tako da polako će biti to već park koji će biti mogućnost turističkog produkta za turiste koji dolaze u Belu Palanku. Hoće li se nešto menjati u Tamjanici? Da li pripremate nešto novo, nešto staro da promenite? Pa dobro, pokušamo dobiti što bolje umetnike, što renomirane umetnike i pokušamo praviti što bolje eterično ulje, što bolju rakiju, koje relativno dobro pravimo već sada, da bi ljudi koji vole umetnost imali da uživaju i u dobroj rakiji, dobro vino koje pravimo. Dakle, budućnost života može, slobodno, možemo slobodno reći, može biti u Tamjanici. Apsolutno, ne samo u Tamjanici, u Beloj Palanci.
Umetnici ne samo iz Srbije, već iz celog sveta rado dolaze u Tamjanicu, koja je, kako kažu, pravi raj za umetnike i nepresušan izvor inspiracije. Na prirodu, polja lavande, idealne uslove za stvaranje umetnosti, nije ostala imuna ni Vasilisa Ivanović, koja se, kako kaže, rado vraća na mesto na kome uživa ne samo u svom radu, već i u čistom vazduhu i zdravoj hrani. Reci mi, šta za tebe znači Pigmalion, šta za tebe znači selo Tamjanica? Ja sam možda, da kažem, tu od nekih početaka preko oca Zorana Ivanovića slikara i tada sam prvi put otišla u Tamjanicu praveći njemu društvo i ja kao slikar nisam ostala imuna na celu tu atmosferu i zaista divan ambijent i uslove koje pruža Pigmalion. I da kažem, tu sam nekako na moju sreću i zadovoljstvo pustila korene i osjećam se kao tamo kao neka domaćica ili domaćin, da. Obično Gorazd običava da poziva razne ljude i ljude iz raznih branša, kako skulptore, fotografe, slikare. Ne pravi pitanje da li vam je draži crtež ili slika, tamo se samo radi u jednoj divnoj i prijateljskoj atmosferi gde, ja kažem, razmenjuju se divna iskustva domaća, internacionalna, sa vašim kolegama, sa prijateljima, tako da, eto, svaki put se radujem i rado odazovem svakom pozivu koji dobijem. I to mi je sad negde bilo sledeće nešto što sam htjela da pitam, da li je umetniku važno mesto na kome stvara, da li je to važno za inspiraciju, za crtež, sliku ili skulpturu? Kako da ne, ja sam u mom slučaju, pošto je tamo jednom prilikom ostala neko kamenje od Petra Hranuelija Vajara, našla neki njegov alat pa sam sama pravila neku skulpturu, tako da i ne samo to, puno je dokaza koji su se ovaplotili tamo i u skulpturama i u slikama, da zaista ima neku divnu i neku čudovatu energiju, ima neki lep vibe, što kažu. I ono što se meni sviđa, zaista tamo i lepo spavam i jedem domaću hranu i pijem odličnu rakiju i vina. Sve je ono bio, sve je organsko, tako da nešto što se meni tamo sviđa i ne samo to i više od toga, da tako kažem. Hvala ti ponovo, se znači vidimo u nekoj narednoj, na nekoj narednoj koloniji. Da, nadam se da, bilo mi je zadovoljstvo. Hvala. Kolonija Budućnost života ocenjena je kao jedan od najbitnijih projekata na području kulture u Srbiji za vreme prošlogodišnjeg predsedavanja Slovenije Savetom Evropske unije. Inače, moto predsedavanja je bio Future of Living, budućnost života, kojim je istaknuto da umetnici treba da nas vode ka tom cilju. Izložba slika umetnika koji su stvarali u selu Tamjanica u okviru pomenutog projekta biće otvorena do 25. novembra u Galeriji Progres NLB banke. Međunarodni dan tolerancije obeležava se svakog 16. novembra u cilju širenja tolerancije i podizanja svesti o bilo kakvoj netoleranciji koja još uvek preovladava u svetu. Ljudi se ne rađaju tolerantni ili netolerantni, to je ono što se razvija i uči. A kako bi dete izraslo u osobu koja će znati da poštuje različitosti, potrebno je ovoj temi sa njima razgovarati od najranijeg perioda. Upravo zato su u predškolskoj ustanovi Dragica Lalović održane radionice u saradnji sa Centrom za socijalni rad, na kojima su zaposleni iz centra sa decom razgovarali o lepom i ružnom ponašanju, a deca su na primjeru i pokazala da umeju da reaguju na pravi način u datim okolnostima. Marija Golubović ispred Centra za socijalni rad kaže da deca jako dobro znaju razliku između poželjnog i nepoželjnog ponašanja i dodala da je ova radionica zapravo početak dalje saradnje između ove dve ustanove. S obzirom na to da se danas obeležava Svetski dan tolerancije, neka naša ideja je bila da zapravo sa decom od najnižih uzrasta, zapravo predškolska i srednja grupa, krenemo sa njima da pričamo o tome šta je lepo i šta je loše ponašanje. I moram da kažem da deca, iako smo imali te mlađe grupe, jako dobro razlikuju, jako lepo reaguju recimo na kartice koje smo im podelila, na kojima su primjeri dobrog i lošeg ponašanja, znaju onako odmah da bučno i da grupno reaguju, da kažu ovo je loše i ovo je dobro.
i imali smo čak i primere sa njima da kroz samu radionicu se dešavalo, jer to su ipak deca manjeg uzrasta, da reaguju na neke okolnosti i svakako su odmah znali u startu da reaguju. Imali smo primer da kada neko plače da treba da priđemo i da ga pitamo šta je problem i da ga utešimo, imali smo to samo na licu mesta od strane dece. Tako da su pokazali da razumeju o čemu pričamo, da im je jasno šta radimo i pokazali su da su i itekako spremni za ona ponašanja koja su poželjna i koja su dobra i da i itekako razlikuju šta treba raditi, a šta ne. Tako da se nadam da je ovo jedan možda i početak naše dalje saradnje, s obzirom da je ovo bilo da je bila prva ovakva prilika da neko iz Centra za socijalni rad ima priliku da radi sa decom na novom uzrastu i uopšte da dođe u vrtić da radi sa njima. Bilo je reči zapravo o interaktivnoj radionici i nekako smo uspeli u tome da i od dece dobijemo povratnu informaciju, da ruke non stop budu u vazduhu, da su osmesi na licima i da dobijemo odgovore na sva naša pitanja, i ujedno smo zapravo i od njih imali priliku da nešto danas učimo novo. Umrežavanje predškolske ustanove i rad sa drugim ustanovama i javnim preduzećima jako lepo funkcioniše i daje dobre rezultate, kaže direktorka predškolske ustanove Dragica Lalović, Jelena Živković. Ona je naglasila da se sve novine u radu sa decom uvode kako bi kod njih stvorili pozitivne osobine poput ljubaznosti, tolerancije, humanosti i drugo. Direktorka se nada da će sa Centrom za socijalni rad nastaviti saradnju i da će i u narednom periodu biti još ovakvih i sličnih radionica. Svetski dan tolerancije danas obeležavamo zajedno sa predstavnicima Centra za socijalni rad. Ja sam veoma srećna što sarađujemo s njima i do sada smo sarađivali, ali evo ovako nešto ćemo uključiti sada vrlo često, da kažem, u rad, naravno kad imaju i one vremena. Kao što ste i sami rekli, deci, ovo nešto novo, nekako kao neka interaktivna radionica. Ovo su mlađe grupe, znači u vrtiću Izvočić je bila i predškolska grupa i bilo je malo, onako da kažem, aktivnije, jer su deca starija i bolje razumeju. Međutim, sama priprema ove aktivnosti je vrlo bliska pripremama vaspitača, onako kako radi i vaspitači. Naučili smo mi nešto novo, deca, nadam se da su i one jednostavno primile neka nova iskustva od nas. Veoma je lepo ovako sarađivati i ovako raditi. Kao što ste vidjeli unazad, imamo neko umrežavanje sa drugim ustanovama na nivou opštine, tako da to daje dobre rezultate. Uvodimo novine u radu sa decom, uvode novine vaspitači u svoj rad, nadam se i oni uvode neke novine u svoj rad, znači sve za to da nekako deci ulepšamo dan, a naravno i da im damo neka nova saznanja. Kao što smo pričali pre neki dan, ovo su neki datumi koji su važni deci, važni da stvorimo neke pozitivne osobine, da stavimo osmeha na lice, kao što smo rekli, ulepšamo svima dan, tolerancija jeste to, pa eto, družit ćemo se ponovo, sad idemo u sportski centar Banjica, imamo takođe neku aktivnost, za neki dan obeležavamo Svetski dan prava deteta, čini mi se, u petak vidit ćemo se ponovo i tako. Boravkom u vrtiću u Beloj Palanci deca su uključena u brojna društvena dešavanja, prisustvuju u raznim aktivnostima, radionicama, posetama i na taj način uče, ali i obogaćuju svoj društveni život. I dok su jedni učili o toleranciji i vrlinama, drugi su posetili sportski centar Banjica, gde su u okviru obeležavanja 10 godina od otvaranja sportskog centra učestvovali na poligonu spretnosti. Na poligonu su učestvovala deca iz predškolskih grupa oba objekta, a sa njima su radili licencirani treneri iz sportskog centra Banjica. Epidemijska situacija u Pirotskom okrugu je povoljna, saopštava Zavod za javno zdravlje Pirot. Ni juče nije zabeležen ni jedan slučaj zaražavanja virusom COVID-19, a u Belopalanačkoj COVID ambulanti smanjuje se i broj pregleda, kao i broj onih koji se šalju na testiranje na virus. U toku poslednja 24 časa pregledane su 24 osobe, 8 osoba je testirano. Bela Palanka nalazi se u zelenoj zoni sa smanjenim rizikom za prenošenje virusa. Danas je Đurđic, jedna od najčešćih slava srpskih porodica. Po hrišćanskom učenju, Sveti Georgije prvi je u redu svetih ratnika sa štitom i krstastim mačem.
Sveti Georgije pogubljen je 303. godine zato što je, kao Kristov vojnik, odbio poslušnost caru Dioklecijanu, velikom progonitelju hrišćana, izjavivši da se ne plaši da umre za svoju veru. Svetac je veoma poštovan u našem narodu, slavi se dva puta godišnje, 16. novembra po novom kalendaru kao Đurđic, praznik prenosa moštiju svetitelja u Palestinu i polaganja u velelepni njemu posvećeni hram, i 6. maja kao Đurđevdan, dan smrti svetog Georgija, velikog učenika i borca za hrišćanstvo. Đurđic je slava ili preslava mnogih srpskih mesta i porodica. Označava početak Vučijih dana ili Martinaca, dana do Martindana 24. novembra. Po običajnom kalendaru u tom periodu ništa se ne daje iz kuće. Žene ne rade ručne radove, obućari i krojači odmaraju. Ne ide se u lov na vukove. Ako su u Martinci magloviti, zima će biti promenljiva. Ako je vedro, zima će biti ljuta. Prema narodnom verovanju, zima dolazi sa Đurđicem, a odlazi sa Đurđevdanom. Za kraj vesti vremenska prognoza, sutra prema rečima meteorologa pretežno oblačno i malo svežije vreme, mestimično sa kišom, a na jugu sa lokalnim pljuskovima. Vetar umeren jak severozapadni koji će krajem dana oslabiti uz prestanak padavina i kratkotrajno razvedravanje. Minimalna temperatura kretaće se u intervalu od 7 do 10 stepeni, a maksimalna dnevna do 14 stepeni. Bilo je ovo sve u današnjem izdanju vesti. Hvala vam na pažnji i prijatan ostatak dana.